Godišnja sednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova održana je u prostorijama Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik. Sednici je prisustvovalo 16 od 23 odbornika, a na dnevnom redu je bilo 5 tačaka koje su usvojene jednoglasno. Odbornici su takođe usvojili zapisnik sa prethodne sednice Skupštine, izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za 2023. kao i plan rada sa finansijskim planom za 2024. godinu. Trebalo bi i mi, sama naša društva, kao što je neko rekao, i sva amaterska društva, nekako da se više prožimamo, da sarađujemo, da radimo na tim revijalnim nastupima. Ne moraju, ja jesam za takmičarske susrete i sve, jer to je motiv. Peta tačka dnevnog reda, razno, odnosila se na pitanja i odgovore, nedoumice i razmenu mišljenja. Najviše se razgovaralo o problemima sa kojima se Savez suočava već dugi niz godina. U prethodnoj godini od ukupnih 1.900.000 dinara sredstava samo na troškove autobuskog prevoza za smotre potrošeno je 1.300.000, što je sekretar Petar Nerandžić istakao kao jedan od problema. On je dodao i sledeće. Ovde su ti nam je zonsko takmičenje, tradicije, da pomognemo pećnicima, da to malo i pećnici dobiju, da dobiju malo u jedra vetar i tako dalje. Uzeta nam je pokrajinska smotra u koju smo uložili 50 i kusur godina, pokrajinska smotra amaterskih pozorišnih društava. Ne prihvatamo mi ovu našu organizaciju još na pravi način, dolazimo samo kad nam pojedinačno interes u pitanju. Ja sam presrećan što, kamo sreće da smo pre 20 godina uradili i dobili ove ključeve, da smo se razdvojili od Centra za kulturu, pa da se vidi još pre 20 godina koje su čije nadležnosti, šta je ko radio i kako je radio, ali nikad nije kasno. Ja verujem da će neki drugi operativac kvalitetnije da iskoristi ovaj prostor i vašu podršku i saradnju. Opštinski savez amatera je posle mnogo godina konačno dobio novu prostoriju kakvu zaslužuje, a koja će imati sve uslove za dalji rad.